Gde ste ljudi došli još jedan epizod? Danas ću vam pokazati jedan ekstra trik sa olovkom. Znači ovo je jedna obična olovka. Trik se sastoji kako ćete provući olovku kroz nos i da je izvučete kroz uši. Ja ću na kraju klipa naravno objasniti kako to možete da uradite. Evo sam baba prošla. Dobro, vidite. Sad ćemo da provučemo kroz nos. Evo vidite. Olovka se pojavljuje. Vidite, ali fora je u jednom triku. Najvažnija stvar je dobro namestiti prste. Znači vidite, kao što vidite, morate ovako namestiti prste da bi vam olovka ovako mogla proći. Samo malo, ljudi, sad ćemo da sačekamo malo, samo da baba nešto pokaže. Šta je? Šta više trpi, televizija ili radio kao medij? Ja, brate, kakav steg! Ljudi, sad ću vam pokazati foru. Znači, vidite, ovako namestite prste i samo provučete ovako. Provučete. Morate provučete, vidiš, ja imam ovakve rukave, pa mi olovka ode u rukav. Ali ovako, sada ovaj deo. Uzet ćete ovako. Znači, stavit ćete ovako. Vidite kako? Znači, samo da vam se ovaj deo ne vidi, da ovako, da drugi ljudi ne vide vrh te olovke, da ne bi pozumljali. Mogli bi da posumljaju kad ovako radite. Ovako, vidjet će da je taj kraj olovke ovdje. Ali vidite foru. Stavite tako i da vam se ne vidi. Možete da vidite, oni ne mogu. Znači, uzmete olovku kao što sam sad pokazao i ovako. Uzmete i na kraju ovdje, tačno ovdje, stavite olovku i polako vučete sa ovim, ovako, provučete i onda idete ovako i kroz uvo samo ovako izvadite. Mnogo je trik prost, možete isto još trikova raditi sa olovkom i još puno trikova možete raditi. I to je bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedećoj. Ćao!